San pre svega je nešto što je definitivno najesencijalnijih stvari, ne samo u mom sportskom životu, nego uopšte na mom životu. Ja kad vraćam film i kad sam bio mali, san, odnosno manjak sna je nešto što me uvek, da kažem, jako puno smetalo. Znači, uopšte ne podnosim manjak sna. Znači, osjećaj koji imam nakon jako velika tri treninga u toku dana ili nakon jako velikog meseca treninga su višestruko bolji nego osjećaj koji imam nakon dve noći gde sam, nisam prespavao dovoljan broj sati, nebitno zbog čega, zbog putovanja, zbog promjene zona ili zbog bilo čega trećeg. Tako da, noćni san, kao i popodnevna drenka, su dve stvari koje jednostavno odlučuju kvalitetu mog treninga. I to je nešto čemu dajem puno značaja, što mi nije vredno nikakvih drugih žrtvovanja.